Ako se pažljivije pogleda tekst konkursa iz februara, može se naslutiti da je on pisan na način da se unapred odredi pobednik na konkursu. Pošto su zadati uslovi veoma specifični i mala je šansa da više firmi u našoj zemlji može da ih ispuni na pravi način. Ovakvim konkursom omogućeno je postavljanje prodavnice na atraktivnoj lokaciji po ceni zakupa koja je višestruko niža od zakupa lokala u centru naselja. Osamnaestog februara ove godine objavljen je konkurs za postavljanje kioska na više lokacije u našoj opštini. Taj javni poziv tada je prošao prilično neopažan. Objavljen je na zvaničnoj stranici opštine, a po zakonu morao je biti objavljen i u najmanje jednom dnevnom listu. U ovom slučaju to je bio dnevni list Al. Nekoliko meseci kasnije, na lokacijama koje su ponuđene na konkursu, postavljeni su kiosci preduzeća Moj kiosk. Najprije u Novoj Pazovi, a ubrzo posle toga i u Staroj Pazovi. U Novoj Pazovi su prvi put postavljeni sredinom juna, nekoliko dana uoči održavanja izbora. Tada je došlo do burne reakcije građana i kiosci su brzo uklonjeni, ispostavilo se samo privremeno. Ubrzo posle izbora kiosci su vraćeni, što izaziva još veće nezadovoljstvo stanovnika Nove Pazove. Ja sam siguran ako bude pijaca u nedelju, ako mi tu izađemo sa nečim, ako nam ne zabrane zbog korone, da će ljudi to potpisati. Da pokušamo da ove kioske pomrimo odavde na neka prikladnija mesta, pošto mislimo da im ovde nije mesto. Na našoj Facebook stranici, naša Pazova neće kiosk na centru, svi mogu da se obavešte, bit će online peticija i bit će peticija koja će najverovatnije u nedelju za vreme pijaca ćemo skupljati potpise, pa ko želi da potpiše, ko i misli isto kao i mi, dobrodošao je, uvek može da dođe ovde, u 6 sati ćemo imati možda u nedelju ponovo ovde neki sastanak, pa da vidimo šta je dalje, mi ćemo biti u kontaktu. Posle protestnih okupljanja u centru Nove Pazove, usledilo je prikupljanje potpisa za uklanjanje kioska iz pešačkih zona, ali do danas na predatu peticiju još uvek nije odgovoren. U međuvremenu, kiosci su postavljeni i u centru Stare Pazove i odmah su na društvenim mrežama objavljivani brojni komentari nezadovoljnih građana. Posle toga ipak nije došlo do ozbiljnije reakcije i sada, nekoliko nedelja nakon njihovog postavljanja, kao što možemo videti, kiosci normalno rade. U neformalnim razgovorima sa predstavnicima opštine, građani Nove Pazove koji su organizovali peticiju protiv kioska, dobili su odgovor da su objekti postavljeni po zakonu, da su ugovori potpisani i da oni sada ne mogu biti uklonjeni. Ako se pažljivije pogleda tekst konkursa iz februara, može se naslutiti da je on pisan na način da se unapred odredi i pobednik na konkursu. Pošto su zadati uslovi veoma specifični i mala je šansa da više firmi u našoj zemlji može da ih ispuni na pravi način. Čak su i opisi kioska koji treba da budu postavljeni veoma precizno napisani iako se razlikuju od lokacije do lokacije. Ovakvim konkursom omogućeno je postavljanje prodavnice na atraktivnoj lokaciji po ceni zakupa koja je višestruko niža od zakupa lokala u centru naselja. U ovom trenutku deluje da negativna reakcija građana ne može mnogo da promeni situaciju, pošto je konkurs objavljen još pre 6 meseci, a pritom se u njemu poziva na odluku Skupštine opštine o postavljanju privremenih objekata iz 2019. godine. Kioski za nas nalazi se na zelenoj površini, dok su ostali smešteni u pešačkim zonama. I pored toga, cilj ove emisije nije isključivo kritika postavljanja kioska. Kritika je više usmerena na način na koji se komunicira sa građanima od strane lokalne samouprave.
Ono što svi zajedno u budućnosti možemo bolje da uradimo je da se uključimo u praćenje rada opštine i da štetne predloge i odluke primetimo pre njihovog usvajanja. U tom slučaju imali bismo prostor da odreagujemo i pokušamo da ih sprečimo. Thank you.